Poštovani prijatelji, dobroveče i dobrodošli na otvaranje nove kancelarije, nove demokratske stranke u Pirotu, koja je jedna od prvih kancelarija nove demokratske stranke u Srbiji. Pre svega, želim da vam kažem da ste ovde uvek dobrodošli. Nova demokratska stranka, iako postoji tek desetak dana, uspela je da privuče veliki broj pristalica i uspela je da se pozicionira na političkoj sceni Srbije. Drago nam je što ste i vi ovde prisutni, u nama prepoznali snagu i želju da istrajemo u borbi za razvijenu, demokratsku i modernu Srbiju. Čast mi je i zadovoljstvo da vam predstavim predsednika izbornog štaba Nove demokratske stranke u Pirotu, gospodina Vladicu Tošića. Hvala Biljani, hvala svima vama i u moje ime. Izuzetno mi je zadovoljstvo, čast što ste večeras odvojili svoje dragoceno vreme i posvetili na našoj skromnoj maloj svečanosti povodom otvaranja kancelarije Nove demokratske stranke u Pirotu, koja je, kao što ste čuli, Biljana je rekla, jedna od prvih u Srbiji. Tokom poslednjih desetak dana Nova demokratska stranka u Pirotu odvijala se, dakle, radila je na predizbornim aktivnostima, pripremajući se za realizaciju predizbornih radnji, za predstojeće parlamentarne izbore. I ovde, kao što vidite, ovaj tim ljudi koji stoje iza mene, koji će za ovih dana posebno uključe u sve potrebne, dakle, aktivnosti, predviđene aktivnostima koje su namenjene, dakle, parlamentarnim izborima. Verujem da će Nova demokratska stranka u buduće ostvariti iskrenu i na realnim osnovama i rezultatima saradnju sa Piroćancima, sa željom da zajednički dođemo do zajedničkog cilja, a to je modernog i perspektivnog Pirota i moderne i perspektivne Srbije. Iza nas su ljudi koji imaju svoje ime, svoj kredibilitet, ljudi koji će uložiti svoje vreme, sve zarad boljitka, dakle, Pirota. Svi mi smo našli svoj interes u Novoj demokratskoj stranci, koja je zaista se pozicionirala na političkoj sceni Srbije sa jasnim ciljem. To je alternativa, dakle, i loše vlasti, još gore opoziciji. Mislim da i kako ima prostora na političkoj sceni ne samo Srbije, već i Pirota, da građani Pirota i građanke u vremenu koje je pred nama zaista daju svoj glas ljudima u Novoj demokratskoj stranci. Koristim priliku da se još jednom svima vama zahvalim, da vas pozovem da posle toga ostavite na jednom kratkom koktelu, da se družimo i da razgovaramo, a da, pardon, 16. marta na izborima zaokružimo svi zajedno broj 11 i damo podršku predsedniku Borisu Tadiću. Još jednom hvala svima vama i pozvaću vas sada da se malo zajedničko družimo ovde, da se slikamo i da polako i Facebook stranice i sve ove naše aktivnosti ožive u vremenima, u danima koje su pred nama. I kažem još jednom, pozivam vas da svako da svoj doprinos. Ja kao pojedinac ne mogu ništa ako nemam dobar tim za mene. Još jednom puno hvala svima vama večeras i verujem da ćemo 16. marta izabrati broj 11 sa pravim razlogom i pobediti. Hvala vam. Znači, vas glasamo. Snimam Matešte, ali imam to ja ne mogu stvarno snimala, tako to pošteno isto. Koje možda uvijek